Pa ne, ovo što izrazi. Uradi to ovde, majke. O, majke. Majke mi je. Dobar dan. Koji je koncert bio bolji? Novi Sad ili Beograd? O, mrtva trka. Mrtva. Hvala vam svima. Možda si para konačno zaradio ti koncerta, pošto reče neće ništa da bude. Meni je uvek bilo veće zadovoljstvo pevati za aplauz, da ima novac i zato moj život ima smisla. Kakvi su utisci od sinoć? A? Kakvi su utisci od sinoć? Fantastično, Beograde i svi ostali ljudi koji su dolazili od svude. Hvala vam, hvala vam. Pustite me, imam danas, bit će krvi do koljena. Još maši, jaj.